Nismo završili sa raskidom. Ajde, još malo. Ljubavi, pričam nešto s drugaricom. Kad si mislio da se mi ne viđamo ove nedelje, da se vidim s njom? Pa ja sam mislio da se uopšte ne vidimo. Može. Ja idem na jogu petkom i subotom, a ti sredu i nedelju. Dobro, može. A šta ćemo sa Milošem i Radmilom? Su to sad tvoji prijatelji ili moji? Pa ti kažemo Miloš je moj, a Radmila tvoj. Dobro. Ništa, ja ću na posao preko Brankovog mosta, a ti ćeš preko Železničkog. Može. A šta ćemo ako zadvori most? Plivaš. Dobro. Raskidam. Razumeš li sad? A nisam siguran. Možeš ponovo? I postan, račun za električni energiju. Ne to. Sve ima početak i kraj, sad je kraj. To je poezija ili raskid? Raskid. Dobro. Uplošio sam se da je poezija. Ne razumem šta kaže. Kaže, ne mogu više, imam 3 momka, ne mogu više da izdržim. Pa dobro, ja imam 5 djevojaka i ja se držim. To je to, završili smo sa raskidom. Raskidamo sa raskidom. Volimo vas. Volimo.